Da, nastavljamo dalje sa sadržajem emisije za Beograd i meni se pridružio čovek čija je teza da se u Srbiji ne može živeti od inspiracije, ali od zanata svakako može. Kako čovek koji je uslovno rečeno prisutan u svim lepim životnim trenucima, ne samo Beograđana, već i čitave Srbije, reaguje na Beograd i sve ono što se dešava u našem glavnom gradu, čućemo upravo sada. Meni se pridružio Dragan Brajović. Braja, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste, Braja? Sjajno. Sjajno. Je li utječe ovo vreme na vas, vrućine, gužva u saobraćaju i tako to sve što se dešava? Pa trudim se da ne utječe, iskreno. Je li vam uspeva? Uspeva. Svaka vam čast. Ja bih da počnem razgovor jednim vašim stihom, citatom kako već, koji mi se baš dopao na Instagramu i glasi: zagledaš se tako u neke koje ne viđaš, gledajući kroz one koje viđaš svaki dan. Što sad ja treba da... Pa malo da pojasnimo onima koji nisu shvatili. Ali pojašnjavate generalno? Ne. Ne? Ne. Ko je razumeo, razumeo je. Pa tako je. Mislim, ti statusi ili kako već ih nazivaju, jel? Postovi. Postovi, tako to. Su u stvari neke tako moje misli koje ne završe u pesmi, a neki završe. Nekad je to iz neke... Mislim, prosto mi je tako uređen profil. Ja nisam te Instagram ni imao do pre godinu dana kad su me klinci moji sinovi ubedili da to, Bože, moram da imam, jer je to tako, da ne budem van vremena i ono kao deda neki, razumeš, i tako da se to napravilo. A meni, pošto nikad nisam volio nešto pretjerano se slikam, onda mi je lakše da mi tako izgledaju ti postavi, nego da to budu prosto neke, znaš kao sad. Mislim, imam, naučio sam, imam taj utrenirani osmeh, koji ne izgleda kao kreveljenje, ali opet jedan isti i meni je dosadan, generalno. Ali kao, ne izgleda loše, tako kažem. Da. Žene su te koje najčešće komentarišu statuse i pronalaze se u njima. Pa, normalno kada je otprilike 90% žena koje me prate tamo, mislim, to je, jeste tako neko malo budalasto da bude drugačije, mislim, potpuno je realno tako. To je manje više i na izvođačima koje sam ja ovaj godinu nazad radio, još od pokojnog Rođa Ričevića pa danas do Željke Samardžića, su baš eklatantno žene publika i ja imam tu neku teoriju da je u suštini mnogo zahvalnije pisati za žene. Znaš, muškarci su u principu, kad je muzika u pitanju, uglavnom tu kao društvo ženama koje su a priori došle da nešto slušaju, neku muziku, neke pesme i one su onako fanovi, može se reći, nečijih pesama ili nečijih lika i dela. Muškarci su tu da vide kakvih ima devojaka okolo ili da isprate svoju. Mislim, tako da oni meni neko nisu tema. Šta ti piše muškarcima, ono kako se napio i misliš... Dobro, ima i takvih pesama. Pa ima, naravno, ali nekako mislim da je to zakopano negde u nekim 70-im. To kao promenilo su okolnosti, znaš, prosto su žene se emancipovale na jedan način koji možda i više nisu moralne vertikale nego horizontale, ali Bože moj, mislim, tako da prosto pišem ono što vidim oko sebe. Da, ali čini mi se, negde sam pročitala, svega dve pesme nastale su isključivo kroz vašu zaista onako inspiraciju, da tako kažemo. Je li to moguće? Pa nisu samo dve, ali u stvari, ako sam ja to rekao dve, onda sam vratno mislim na 2% pesama, a obzirom da ih imam preko 1500 snimljenih, onda to nisu samo dve. Retke, da, mislim, ako ciljamo o tome da je nešto moja lična, neka impresija završila kao ili nešto se meni desilo u pesmama, to je retko. Uglavnom su to neke tuđe priče. Ali ima i tih i uopšte ne znači da ako sam ja neku svoju priču ispričam da ona u startu da je osigura neki uspeh. Ne, to ne je nikakvog pravila. Čak neke pesme koje sam ja pisao onako, čak bez ikakve neke spoljne inspiracije niti nekog modela, nego sam prosto ih zanatski sklopio, su imali strašan uspeh, kao recimo O ljubi do mržnje, Jay. To stvarno su mislili ljudi da se ja negde iseko za nekim otprilike i da je to mene držalo. A zapravo, kako je nastala pesma? Zapravo, tako što sam seo i kao napravio pesmu, mislim. Jel to može tako danas, Brajo? Ja mogu, od uvek sam mogu i ja volim da kažem da, što stvarno mnogo pesama uradio i uopšte ne mislim se ugasim, ono, u skorije vreme. Ali ja ću. I mislim da pišem još
što duže mi mozak bude radio, pošto se od mozga zavisi. Prosto mi je dato, znaš, ne, ovaj kažem da se ja samo korisnik tog nekog talenta koje imam i da mi to negde ko zna čije. Mislim, samo koristim moje ime i prezime, taj dar. Sad će ljudi kaže ovaj prolupo, ko zna čemu priča, ali to su neka moja verovanja. Tako da, i to ne treba objašnjavati. Tako da, mislim da je to nešto što je kod mene nakupljeno ko zna koliko hiljada godina unazad. I onda sam sad to tako istresam iz rukava prilično lako. Postoji li nekad, verovatno da postoji, situacija kada neko kaže Brajo, ajde, molim te, pesma treba za tri dana, hitno je, da, i da Braja to ne može? Pa nije bilo da ne mogu. Ako mi je interesantan taj čitav ikonopis, ne da ga je, ta slika oko nekoga, i ako je to jedan trenutak koji ja prepoznam kao intrigantan za mene, i ako mi to pokrene, da može sve. Imali smo takav jedan primjer skoro. Skoro, s Šakom? Da. Da. Odlično iskorišćena situacija, i moram da priznam da kada sam gledala sve te stvari kao i svi ljudi iz Srbije, ja sam rekla, pa čovjek će morati da snimi pesmu pod ovim nazivom, i da, to se zapravo ide dogodilo. Da. A vidiš, mislim, meni malo, živimo jedno vreme, šta znam, čudno, gde je sve dostupno, gde su mnoge barijere moralne, ovakve, onakve, prosto popustile, ajde, ne budem grublji. Ne, mi malo licemerno se desi tako neke osude javnosti koje se dese kao da živimo u Disneylandu. Inači sve ono kao teku med i mleko, i onda eto tako neko napravi neku budalaštinu, uslovno rečeno, posrne negde po procenama vaskolike javnosti, koje očigledno nema pametnije posla, nego samo prati ko posrće i ko pada i tako dalje. I onda je to meni to, onako, prilično me to iziritiralo, i ja kažem, aj sad, reko, ti isti pametnjakovići, ajde vidimo da li možemo da ih okrenemo, da oni sutra to pevo i poručuju, ti isti koji su osuđivali celu tu. Dakle, uopšte sada niti branim, što se kaže, ni luk i on, ni luk mirisao. Nemam neki naročiti poriv ni da branim ikoga, ali još manje da napadam, a još najmanje da sudim. Prosto, zna se, jedan je sudija, dakle, to svakako nisam ja, a svakako nisu ni oni. Oni mogu da kažu da im se nešto dopada ili ne dopada. Prosto, meni je uvijek bilo fascinantno kako neko uopšte ode pod nečiji klip ili pod nečiji naslov u novinama ili pod nečiju pesmu na YouTube-u i ostavi neki odvratni negativni komentar. Dakle, prosto mi je, a da nije bot nečiji, sad je to moderno, kaže, botovi ovi oni. Dakle, a toga imaju muzici verovalo. I ne da je jedan pevač ima svoje neke koje pljuju pod pesmama nekih koji su im konkurencija, to stvarno postoji. Pa to je strašno. A ne, to stvarno postoji. Pa verujem da postoji. I onda je meni to sve zajedno jedna onako budalaština, znaš. I onda kako, aj baš da vidimo sad ovaj pametnjaković, da li možemo da ih zaspinujemo, ali pod uslovom da to završimo u 72 sata, i tako se desilo. I uspeli ste u tome, nastala jedna dobra pesma. Ja joj kažem, to i dalje, dakle, da, to je u stvari jedina suština. To se vratno ništa ne bi desilo. Ne bi uspeo taj eksperiment da je ta pesma bila rđava, ali naravno okolnosti su. Nikad ne možeš gledaš izopšteno krajnji rezultat od incidenta koji je izazvao pokretanje te cele priče. Tako da, ja sam uvijek imao osjećaj za tajming i uvijek sam znao da iskoristim to pod uslovom da je mene zaintrigiralo ta šira slika, tako da imao sam ja već takvih situacija s Tinom Dapčevićom, on sve isto, samo njega nema. Dakle, tad me pokrenulo saznanje da će dugme da se okupi kao po hiljadu prvi put, posljednji put. I to je stvarno tad izgledalo da je baš tako, da je to stvarno sad posljednji put. Gotovo, kraj. I ja sam tad to iskoristio bukvalno na krilima aktuelnosti samih delova teksta. Sam iskoristio tu priču i pobedio na tom festivalu, bukvalno zbog toga. Ne zato što je to bila, mislim, šta je najbolja pesma i šta je najbolji pevač. Da, pogotovo na festivalima, ne, to ne možemo da komentarišemo. Prosto ne možeš, generalno, to nije ona trka na 100 metara, pa kao ko je prvi prošao kroz cilj. Kako ti sad meriš, kao,
je li bolja Marina ili Braja. Pa ko je bolji Braja? Pa kako će to da meriš? Mislim, to stvarno, a ko ima bolje pesme? Dakle, pa a kako će mi to da merimo? Dakle, pa sad imaju ovi pregledi što na YouTube. Pa nije ni to merodavno. Nije merodavno. Pa nije. Ako bi tako gledali, to je samo jedan segment. Znaš, ovaj, prosto mislim da, da to ide sve na osjećaj, da ti ne, prosto ne možeš da, da te stvari meriš. Hajde se vratimo malo unazad. Ne mnogo, u stvari 92. godina to je... Dobro. Jel, koliko je to? Jel malo ili... Pa to je lepi 25 godina. Lepih 25 godina. Šta se dogodilo pa si prvi put uzeo i napisao? Sećaš li se dana kada si napisao prvu pesmu? Uvek me to zanima. Kakav je dan bio? Okolnosti? Da li se sećaš raspoloženja? A ne, to sad ti praviš od toga mistiku neku. U stvari, stvari su krenule mnogo ranije. U stvari, ono čega se ja sećam je što uvek ja negde privatno apostrofiram kao početak je u stvari neki kraj mog sedmog razreda osnovne škole, drugo polugodište, kada ja dobijem ovčije boginje i kada se smorim 15 dana od neizlaženja iz kuće i kada onako s onom glupom malom temperaturom ili čak i bez nje, ali s onim odvratnim krastama zbog kojih ne možeš da izađeš jer si opasan po druge, negde u nekom polusnu sa radija čujem pesmu Djevojke u letnjih haljinama volim i onako kažem ti u polusnu i ja se nešto tu istripujem da kao ja to sviram na gitari kao u real time-u. Dakle, pratim, kao slušam je, s jedne strane slušam, s druge strane odmah sviram, kao, a pritom ne znam sviram gitaru u tom trenutku. I kad sam se ja to nešto kao razbunavio od tog polusna, prvo što sam rekao majci i ocu, hoću da mi kupite gitaru, čime evo prođe, ide mi obećati, tako je bilo. I u stvari je to za mene... Boginje su krive. Pa da. Za mene je to početak. Dobro, negde zvanično stoji ta 92. godina, pa se me zato i pomenuo. Pa nije, ja sam i pre toga, sa 90. godine pobedio kao tekstopisac, doduše bio je moj tekst, samo nije bila moja cela pesma, sa Natašom Marjanović i sa Veljkom Vujčićem, i starim kompozitorom, sjajnim koji je radio u ono vreme 60-ih, 70-ih. U stvari, dakle, njegova je bila kompozicija i pevala je starija čerka Đorđa Marjanovića, Nataša Marjanović, i ta je pesma pobedila na Beogradskom proleću. U stvari, to se desilo 90. godine. Dakle, ne znam ni tu šta da merim. 89. je pesma bila prva na Diskomeru. Prva verzija pesme Biću tata, koju kasnije mnogo Rastko Janković obradio. A ovo je pevao tu verziju, nultu, što se kaže. U stvari, pevao bivši generalni direktor Hipo banke, Vladimir Čupić, recimo. To su neki kurioziteti, znaš. Neka ostane ovaj sedmi razred zbog biografije. Zato ja kažem, bolje meni to nekako s boginjama, logičnije. Ima smisla. Ali evo, kad smo se već vratili u to neko vreme, ska band, ako se da, i to, pa eto i to. Dakle, vrlo brzo, pošto sam naučio prva tri akorda gitari, ja sam napravio prvu pesmu. To je stvarno... I ska sam ja voleo kao muziku, negde, u stvari, punk pa ska, to su mi bili i kasnije taj kao novi talas i sve što je iz njega proizašlo, ali prve te velike ljubi su bili punk, pre svega, pa ska. I ska mi je onako i dan danas volim, i dan danas privatno volim nekad, baš poželim, onako pustim Specialse, ne znam, Madnesse, Bad Manners ili tako, Selector Beat, tako, neke bendove. Pritom je ska živa i danas kao muzika nije po Evropi toliko koliko recimo u Latinskoj Americi su ludi za tim. Znači, to je bendova i bendova aktualnih. Imate neki omiljeni, to sam pročitala. Pa ja imam Specialse, to je meni zauvek omiljeni bend kada je ska muzika u pitanju, ali ima jako dobri bendova po Latinskoj Americi. Po Argentini, po Čileu, po Brazilu. Dakle, generalno je ska onako muzika koja je stalno prisutna tamo. Ali evo, kada govorimo o tim nekim muzičkim pravcima, često pa baš i tekstopisci i kompozitore osuđuju na neki način da su možda krivi zato što je došlo tako vreme da se u pesmama čuju raznorazne rečenice koje ja sam protivnik toga da se krive. Znaš, muzika je odraz društva. Nažalost. Muzika koju danas nazivamo klasičnom i u stvari pripadala eliti u svoje vreme, svirana isključivo na dvorovina, poručivana je
jer su i tad muzičari morali da jedu i da se obuku i da nekako kupe sebi sve te stvari. Tako da je to, tad je ta muzika je bila u stvari muzika elite. Naručivana sa dvorova i tako dalje. Kako su se okolnostime, zato je ta muzika i takva. Sada nemamo dvorove, imamo li elitu? Tako je, tako je. Vi sad razmišljate dalje do današnjih dana šta nam se sve izdešava. Da, u skladu sa tim... Tako da jeste odraz društva. Naš... Da ne ulazimo sad u hiljadu referenci. Treba ću nam jedno sat i po vremenu da objasnimo. Ja bih mogao, stvarno po segmentima sve zašto i kako je. Prosto je odraz društva. Ne sumnjam u to da biste mogli, ali često se negde pominje i svi se čude kako jedan čovek koji je upisao mašinski fakultet... I apsolvirao u roku, a ga nikad nije završio. Apsolvent ste bili, jel? Da. U roku apsolvirao, ali ga nikad. Samo sam prosto se prestao da dolazim. To je to. Da, pročitao se nesvršeni mašinski inženjer. Zvuči nesvršeno, malo to nesvršenje, ali u suštini je tako. Da, i generalno jeste čudan spoj, eto, da tako kažemo. Mislim da ljudi... Pa i nije. Kako nije? Pa i nije, zato što... U stvari, ja sam... Meni matematika uvijek išla baš dobro i... Pa zato kažem čudan spoj. Pa nije, zato što ja... Ja verujem da su muzika i matematika rođene sestre, i da ima jako puno sličnosti, samo zavisi od, mislim, isto je ovo sad opet zvuči nekom ko možda nije pratio, verovatno sam dobio drugi žuti karton sa ovakvim nekim duhovno-materijalnim poređenjima. Pa to znači treba prekinemo. Ali stvarno, to verujem, da su to sestre od iste majke. I jako puno ima. Dakle, između, recimo, funkcija, malo komplikovanijih funkcija matematičkih i, recimo, vođenja harmonije ima puno sličnosti. Dakle, to da nešto bude hit i da nešto bude prijemčivo za većinu, bukvalno postoje, neću reći formula, ali da postoji formula, onda bi svi to radili, ali postoji onako prilično... jasna slika kako to treba da izgleda. Postoje neka pravila, jel? Postoje. Postoje. Dobro, ja sad, stvarno je vaša biografija poprilično i uspela sam da izvučem ono što je meni negde interesantno, pa ne mogu sve ni da stignem da vas pitam, nemamo toliko mnogo vremena. Ali, hajde da se vratimo na priču o Beogradu. Rođeni ste u Beogradu, ali tako? Na Bežanijskoj kosti ste sada? Ne, nisam. Sad sam pored... najlepšeg i najvažnijeg stadiona na ovim prostorima. Stadiona Rajko Mitić. Ne, to je Lavor u blizini najznačajnijeg stadiona. Joj, dobro, Brajo, znam da ste britki na jeziku, ali nemojte baš Partizanovce. Ja sam veliki navijač Zvezde i to nije tajna. Iako imam jako puno prijatelja Partizanovaca i to čak ja, ono, može se reći, najbliži moji prijatelji su uglavnom grobari. A kako ste podneli ovaj sad? Ništa nas ne sprečava. Pa, vrlo lako, zašto se ja nemam šta da zamerim Partizanu u ovoj sezoni. Partizan je prosto bio bolji tu. Nemam šta pričamo. Možemo da sad pričamo šta se tu desilo sa Zvezdom, ali Partizan je prosto u ovom trenutku bio bolji. Ne kažem da je u celoj sezoni bio bolji. Prosto je ovih najvažnijih mesec dana na kraju kraja u direktnom susretu u prvenstvu. Ne mislim na kup. Možemo komentarišemo i ovako i onako, ali u prvenstvu su, dakle, naše stadione zdobili 3-1 tačka, nema šta pričamo, zasluženo su uzeli titulu. Da li su te propozicije takve kakve su, koje su važeće i prošle ove godine, da li one baš treba da ostanu, to isto možemo pričamo, ali tako kako je sve fair, sve čisto u odnosu Zvezda, Partizan, Partizan je prosto bio bolji. Dobro, svratimo na priču o kraju u kojem živite. Da li je, po čemu ste birali kraj gde ćete stanovati sa svojom porodicom i sa... Pa nisam ja birao, to je moja supruga birala. Baš je bilo samo da unesete stvari. Pa otprilike, da. Bio sam kad je temelj postavljen i kad smo unosili stvari. Među vremenu se ona rvala sa majstorima. Najteži posao pri pojenju. Ma ne, ja prosto to... Dakle, mene ne volim to. Baš mi je ono, troši energiju, ne znam, ne volim. A u suštini sam novobeogradsko dete, sem što sam rođen u Narodnog fronta, kao i bar polovina Beograđana, posle ratnih, mislim na drugi rat.
Inače sam celu tu neko detinjstvo i tu neku, pa do 25-6 godina sam živeo sa roditeljima u 21. bloku, pored Deste Beogradske gimnazije, koju sam i završio. I tako da su mi škole uvek bile na minut i po od kuće, i osnovna i srednja. I kasnije smo prešli na Bežaninsku kosu, što je opet Novi Beograd, ili tako. U suštini, Voždovčanin sam poslednjih, evo pašću, čim pomenem Voždovac, dakle, kao da ću da završim u Čitulji, pa se okliznem. To je ženin kraj. To je neka njena ta ulica, konkretno gde smo je bila neka njena. Mi kad smo počeli se zabavljamo, ona me odvela u tu ulicu da mi pokaže gde bi ona želala da nekad, eto, živimo. I njoj su u suštini ispunila želja. I to je isto neki splet okolnosti, to plac u zajednici sa još nekim ljudima koji su bili su investitori, kupili od mog profesora fizike iz 10. Beogradske. Eto, to su neke čudne veze. Čudne I tako da sam ja silom prilika ženinim izborom, u stvari Voždovčanin, poslednjih 8 godina. Pa kako je živjeti na Voždovcu? Sasvim lepo. Sasvim lepo, da. Ja generalno ne vezujem za kraj, znaš. Ono, ne. Pa ne, šta ti znači kraj ko kraj ako ti tu nešto ne paše, znaš. Mislim, realno nisam otišao u gore, a bilo mi je dobro uvek i tamo. Mislim, generalno, tamo gde sam meni uvek dobro. Nemam taj poriv za... Mislim, na taj način nisam materialistički tip. Da, htjela sam da uporedimo Beograd, recimo, sada i eto ulica u kojoj živite i tako dalje, i Beograd u ono vreme kada ste ženama gledali u šolju, je bilo toga? O, da. O, da. Kako to znaš? Kako si to iskopala? Pa možda sam samo dobar novinar. Kad već vi nećete da kažete, moram ja šta drugo. Da. Šalim. Ja generalno mislim da je... Ja to jako potenciram i nekad vjerojatno neko to i nervira. Generalno, jako verujem energije i sve energija. Dakle, sve ovaj stoji ima energiju. Zato što mi nismo dovoljno osposobljeni da to primetimo, to je naš problem, nije problem stola. Znaš, mislim, dobro, sad sam malo karikirao sa stolom, ali generalno sve. Ja u to jako verujem i pokušam da prepoznajem te energije i tako dalje. Pa tako je bilo i sa tom, u stvari, to gledanje u šolju i tako dalje. Mene to prosto vuklo. Dakle, niti me ko učio, niti sad nešto nikad u životu ništa pročito o tome nisam, niti mi je ko savjeto, niti... Dakle, to prosto i krenulo kao iz nekog zezanja. Mi se otvorio čitav neki svet da su padali sa stolice. Kaže, ne možeš da znaš. Ja kažem, ali ja to i ne znam. Prosto to vidim, znaš. I tako da... Ali sam to, posle jednog prilično nesrećnog slučaja, batalio. Aha. Dobro, ja bih da najavimo ono što treba da se najavi, a da dogodit će se sutra, je li tako? Aleksandra, aha. Aleksandra. Da, to je, da, to je onako baš nešto što ja jedno čekam da krene. Baš mislim da je nešto dobro i da se radi ovom izvođaču kog mi autori onako ponekad čekamo godinama. I možda i nekad i decenijama. Mislim da je ona... da je onaj izvođač koji pravi tu veliku razliku i da je to nagovešte i možda i neke smene u vrhu. U stvari ne možda, ja sam siguran u to. Ne zato što taj vrh ne valja, nego što prosto svako vreme ima svoje heroje, svoje zvezde. Mislim da je budućnost pred njom fenomenalna, da ona je vanserijski pevač. Mi smo se svi koji smo radili tu stvarno potrudili da to tako izvuči i izgleda i u tom smislu imamo onako baš koliko god ona ima tu neku pozitivnu tremu da sve to krene i želju, ja mislim da ništa manje to nije kod vas. Ni Filip Žinović, niti bilo ko od nas koji smo činili taj uslovno rečeno tim oko toga, ali moram kažem i pored Aleksandre koja je ono kao stvarno što se kaže najava neke nove priče. Ja, pošto se stvarno ne gasim i svašta nešto radim, bilo bi nepristojno da ne pomenem i te neke druge stvari. Čekamo da moja kuma
oslika spot Nataša Bekvala, gde ta pesma se pojavi s Željko Samardžić album, gde sam jako zastupljen, gde imam više od pola albuma, koji je jako dugo rađen i koji je nešto za moju, ja obično kažem da za Željka kad pišem, pišem za moju dušu u stvari. I ja volim te pesme i tu nikad nismo opterećeni, to nešto kao hit neki veliki da se juri, nego se jure prosto dobre pesme i meni to jako prije. Volim kad radim Željka. Tropico Band isto, snimanje spota pesme je završeno, snimanje spota zakazano 12.13.6. Dakle, eto i to može da se očekuje novo. Mira Mirković, Nemanja Radonjić, svašta nešto, Šako, to znamo, to je krenulo. I opet ću sigurno nekog zaboraviti, da pomenem. Ali neće se oni naljutiti. Pomenete ih vi u nekim drugim varijantama. Hvala Braju mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Poštovani gledaoci, stigli smo do samog kraja naše današnje emisije. Ja se nadam da ste uživali, da ste se pre svega dobro informisali, a onda i zabavili na neki način. Kao i uvek, zahvalit ću se našim sponsorima, cvećara Mala Balerina koja se nalazi u Kumodraškoj 106 u Beogradu. Broj telefona vidite na vašim malim ekranima. Haljina Hedonisima, frizerski salon Establishment Room koji se nalazi u bloku A na Novom Beogradu. Možete ih pronaći kako na Instagramu, tako i na Facebooku. Nakit, Šubi, Dubi, Instagram i Facebook. To bi bilo to, poštovani gledaoci. Vidimo se ponovo i sutra. Ja vam želim da ostatak dana provedete uz ljude koje volite, uz ljude koji vole vas. Doviđenja.